Sve je ovo u sklopu osvajanja Stare planine, ja tako kažem. Vi ja smo ranije jednom razgovarali, sećam se kad je ono bilo oko Pakoštice, i vi ste tad upotrebili izraz da osvajamo Staru planinu sa svih strana. Pa jeste, na planinu su hoteli da je najbolje uništvo, to je Knjaževačka strana. Tako je. Naša strana je daleko lepša, ne želim da potvrđujem njihovu stranu, ali ja sam više puta bio, poznajem Staru planinu u prste. Dobra, i naša je. Ono što, ne, tako, ali ono što mi imamo, to nema nigde. Mi u srcu Stare planine imamo jezero 17 km dužine. To nema, nema, u Evropi nema na toj visini da imamo takvo jezero. Onda imamo one pašnjake, one idealne staze, znači da ne treba se krče šuma, ne treba ništa, samo da se malo loži u putu za infrastrukturu i da dovedemo izvođačima. Imamo vodu, što najbitnije. Zavojsko jezero, kad je u pitanju, kakve su mogućnosti da se na drugu stranu ne ide samo čamcem, već da se napravi put, recimo, od kraja tamo, pa ovde do brane? Pa vi znate da sam na moju inicijativu napravljen put do Gostuše. Da. Tada je bilo nekada obećeno možda pre 50 godine. I kad sam prvi put... I bilo neverovatno će biti. Kad sam ja otišao prvi put u ova sela, i bilo je mnogo više ljudi nego sada što ima prodavnice su radile, ja u prodavnici kajem radit ćemo taj put. Niko mi nije verovao, verujte. Tek posle mesec dana kad su počeli dolaze mašine, kamioni da rade, kaže, i napravili smo put do Gostuše i put do Pakrašice i most u Gostuše. Da. E, a onaj put što vi govorite sada, taj put je bio planiran još kod izgradnje jezera. To je najkružni put koji ide okolo tako pa do Gostuše. Tako je, na to mislim. Imamo puno klizišta tamo, ja sam išao, ne može da se ide njima, ali to je budućnost, to moramo uraditi. Ako želimo nešto da napravimo na Stare planini, mi moramo sedemo da razgovaramo i sa državom da vidimo šta hoćemo. Da li hoćemo da pijemo pijaću vodu, da li hoćemo turizam, ribolov ili struju. Da imamo šta odgovara, a misli da sve ga može ako se dogovore. To je velika tema, značajna tema, i o tome ćemo, Bože zdravlje, razgovarati.